Zdrav svima, evo ovo je Divija Dunja. Šta to znači? To znači da ona nije kalemljena, nije kupovna sadnica, nego je samonikla. Kako to znamo po veličini, a pogledajte kako je mala. Znači nije ovo ni vranjska, ni leskovačka, nego samonikla. Dunja daleko je aromatičnija od njih. Evo vidite, ovo je čak i crvena, jer nije prska, nije ničim tretirana. Daleko je aromatičnija, bolja. Međutim, šta je problem? Problem je što je jako sitna. Nije toliko zabrad, znate i sami kako izgledaju leskovačke i vranjske sorte. One su krupnije, da li je dunja ili dunjac. Dunjac je pogotovo krupniji u jednoj plodu dunca. To jest muške dunje može da bude skoro do kilogram. A ovdje u ovom nema, pa ne znam da ima neki 100 nešto gram, 100 i neki gram. Znači jako sitno. Evo vidite i s ove druge strane, napoje crv, znači ona je unutra. Vjerovatno sva crvava i svaka je flekava i to ovo jer je organska, nije tretirana nikakvom hemijom i nije, kao što vidite, nije ni rodila, znači nema tu sad nekog silnog prinosa, ali je, kažem, daleko aromatična i bolja zemste rakiju od ovakve dunje, za razliku od oni kupovni sorti leskovačke i vranjski. Ali time neće skoro nikada se bavi, jer to nije s ekonomske strane isplativo, nije rentabilno, zato što one daju jako mali prinos, a evo kao što vidite i plod je daleko manji nego kod kupovne, i onda zašto bi se neko bavio ovakvim dunjama, mislim, kao bi, nažalost, zašto bi se neko bavio, trebalo bi se baviti, ali neće niko, svima je lakše da posade kupovne sadnice, jer je daleko veći prinos, ali ova je bukvalno organska, znači evo možete da je uberete, malo operete, protrljate, da spavne ove dlačice i možete slobodno jesti, nije tretirana apsolutno ničim, nikakvom hemijom. Eto, to je to. Pozdrav.